Odlukom Skupštine grada Valjeva odavno je otvorena kancelarija za mlade, i to ne prvi put. Rani pokušaji da ova ideja zaživi bili su neuspešni, jer kako je rečeno, glavni problem je bila česta promjena koordinatora, kao i manjak novca. Iako se i dalje o samom radu kancelarije malo zna, Ministarstvo omladine i sporta opredelilo je 1 000 000 dinara za projekat na koji su mladi iz ove organizacije konkurisali. Znači, novac koji ćemo dobiti od ministarstva smo planirali da uložimo u opremanje kancelarije, gde će mladi moći da dolaze da stiču nova znanja, nova iskustva, gde ćemo moći da im organizujemo razne kurseve, edukacije. Pored opremanja kancelarije, imamo ideju da sprovedemo kurs ruskog jezika, gde će mladi moći da uče ruski jezik, jer imamo u planu da ih vodimo u Rusiju, da sa njihovim omladinskim centrima vršemo razmenu mladih, kako bi oni dolazili kod nas i mladi iz grada Valjeva išli u Rusiju, da stiču nova znanja, nova iskustva i da se upoznaju sa mladima i drugim kulturama i drugim gradovima. Kako trenutni koordinator kancelarije kaže, pored ovog projekta nadaju se i realizaciji drugih, a mladi sugrađani mogu predložiti i sami svoje ideje. Imamo razne kurseve, znači, koje ćemo sprovoditi, kurseve drugih stranih jezika, onda recimo za neke programe, za, ne znam, Word, Excel, PowerPoint, za pravljanje CV-eva. Znači, to negde sve što imamo mi u planu, kažem, sve ćemo to realizovati u zavisnosti šta mlade bude interesovalo. Znači, oni mogu sami da daju svoje neke predloge i ideje koje ćemo mi da pokušamo da sprovedemo u delo. Svaki sugrađanin od 15 do 30 godina može biti deo ove kancelarije, a najlakši način za praćenje rada iste je, kako istakao sagovornik, preko društvenih mreža, gde se mladi mogu više informisati. Radimo određene prezentacije, u većini srednjih škola smo već i odradili prezentacije i na Univerzitetu Singidunum, gde smo mladima predstavili kancelariju i sve te neke aktivnosti koje planiramo da sprovedemo, kako bi oni mogli da se uključe. Pozivamo im putem sve mlade koji nisu se do sada uključili da preko Instagram stranice KZM Valjevo se priključe, da pišu u inbox ili da nađu na Instagram stranici QR kodove preko kojih, kad ih skeniraju, dobiju određenu anketu koju kada popune, samim tim se priključuju kancelariji. S obzirom da još od gašenja Doma omladine mladi grada Valjeva nemaju mesto za realizovanje svojih ideja, ova kancelarija bi mogla da im pruži podršku upravo za to. A da li će uspeti ovog puta, ostaje da vidimo.